moju kuhinju. Danas ću praviti Milka čokoladnu tortu. Za testo mi je potrebno jaja, brašno, prašak za pecivo, šećer, topla voda i kakao prah. Za fil mi treba mleko, puding od čokolade, šećer, jedna Milka čokolada, slatka pavlaka, a za glazuru mi treba čokolade i malo margarina. Sada ću prvo razdvojiti belanca od bulanca. U belanca ću dodati šećer, multiću i postepeno ću dodavati jednu po jednu žumanice. Sada ću u brašno dodati prašak za pecivo. Pomiješati. I sve ću sipati u kakao. Razmiješati. I dodat ću jaja. Dodat ću i ovu toplu vodu i sad ću još malo mikserom mutiti. Smesu ću sipati u kalup, okrugli kalup koji sam malo nauljila i stavila papir koji sam također malo premazala uljem. Stavit ću da se peče u prethodno zagrijanu vremenu na 180 stepeni, jedno 15 do 20 minuta. A za to vreme ću pripremiti fil za tortu. Radi provere da li je testo pečeno, može se koristiti čačkalica i ako se testo ne zalepi na čačkalicu, onda je piškota pečena. Dok se piškota peče, za to vreme ću skuvati puding. Puding ću dodati šećer i malo mleka. A ostatak mleka ću staviti da se kuva. Puding ću izmešati da ne bude grudvica. Sačekat ću mleko da prokuva i onda ću dodati puding. Sipat ću puding i mešat ću ga dok se ne zgusne. Evo, puding je gotov. Sklonit ću za vatre i izlomit ću Milka čokoladu. Pomiješat ću i ostavit ću da se fil hladi. Kremu sam stavila na tanjir i prekriću je folijom da se ne bi stvorila korica od gore. I ostavit ću da se hladi. Piškota se ispekla, izvadila sam iz kalupa i ostavit ću da se hladi, a za to vreme ću uzeti slatku pavlaku i umutit ću je mikserom. Odvojit ću malo slatke pavlake. A u ostatak ću dodati puding.
I još malo ću mučiti. Dobit ću krumpir i mešat ću. Kremu ostaviti malo frižider na jednog 50 minuta. Piškotu sam presekla na 2 dijela i sada ću premazati jednu koru i ostavit ću jedan deo za premazivanje gornje kore. Sada ću kreme staviti ulupanu slatku pavlaku. I sada ću prekriti ovom korom. I sada ću tortu staviti u frižider da se krema malo stegne, da bi je mogla preliti glazurom od čokolade. Evo, čokoladu sam otopila i sada ću da je prelijem preko torte. Da bi torta lepše izgledala, uzela sam belu čokoladu, malo otopila i ukrasit ću je gore još. Ovaj recept kao i ostale moje recepte možete pronaći na internet adresi www.bebinakuhinja.com i na Facebook stranici Bebina kuhinja. Prijatno!